Imamo Minecraft 1.8, ajde. Sada ćemo da vam pokažemo kako preživjeti prve dane u Minecraftu. Idemo da napravimo naš svijet. Ja sam sad bez veze stavio nešto. Napravim novi svijet. I sad dok nam se konektuje. Ovo je naš prvi snimak Minecraft gaminga. Inače mi smo jedna družina. Nas trojica ima. Ohoho, baš to u noć da padnemo jebot. Ko je? Vidiš što nam nešto... Ja, pa mi smo to u vodi. I čudo što je bila noć. Šta je ovo? Ovo ni za što ne sluša. Ostrvo! Ajme na ostrvo. Konci. Ej, jebem ti. Idemo opet. Konci. Idemo sada. Ima još ostrva. Konci. Šta je ono tamo? Da vidimo. Vidi podzemni grad, Ovo sam već igrao. Ovako nešto. Vidite. Prebacit ćemo na mirno da bi mogli što duže da ostanemo u vodi. Da bi vidjeli šta smo mi to ovdje našli. Nemojte zameriti ako nešto bude glupavo jer je ovaj naš prvi snimak. Prvi put snimamo. Malo se dogovorili da se sprdamo. Mi smo amateri. Počet. Dobro, to ne treba niko da zna, ajde. Vreme. Šta smo mi to našli? Piramida, brate. Nije piramida. Nemam pojma nija šta je ovo. Ovo sam ja već bio našao na mom preživljavanju da sam pravio jahtu. Napravit ću vam u sljedećem, ću pa vam praviti jahtu pa ćemo drugo snimiti kako to je izgledalo. Braćo moja, pogledajte vi ofo. Što kaže naš jedan drugar iz škole, ofo je majstorija. Što je ovo? Mora da se kopa dole, ali mi nemamo kramp. Jebote, šta je ovi meduza? Bežu. Fući. Oj, da ćemo stići danas. Opa, malo smo skrenuli. Šta bi? Da se treseš koliko je bila. A to ja mom drugom jedno. Na dužu kosu pa... Ojde je... Nešto prdimo. 300.000 godina kasnije. On premata. Ne možeš. Sve izbavze. Ugalj. Kasnije ćemo ga ugaljiti. Napokon stigli smo. Možemo kasnije Posle toliko dugog napraviti plivanja. Možemo napraviti kasnije čak i od stakla kuću. A znate koja je najbolja? Stvari, napišite u komentarima kakvu kuću da napravimo. U deskripciji će biti ponuđeni odgovori, pa vi nam napišite.
Ako vam se svidi Pokazat ću vam kasnije kako se najlakše odbraniti od zombija kada nađete pustinju. I dođete u šumu, pokazat ćemo vam to u nekom sljedećem klipu. Marš. Ajde, kopač. Ne kažemo mi vam. Od drvetu. Jebeno drvo. Ma ovo je smor. Nas trojica smo se skupili, mi smo, to jest neka braća. Po babine linije. Po dedine linije. Po babine i dedine linije. Malo ćemo da se sprdamo, oba svo trojica volimo. Svako da, će po neki dan da igra. Da, svako će dan snima nešto. Inače ćemo svaki dan snimati. Sad preko Tutorial. raspusta Preko ovog raspusta školskog. To ćemo snimati, možda i kasnije, vidjet ćemo. Jer ne može pa da se stigne od učenja. Učenje je smorno. Te. Mogli bi ovdje pored vode, bit ćeš. Sad, inventar. Inače, mi ne snimamo sa kamerom, mi snimamo s mobilnim telefonom za početak. Da znaju kvaliteta slike, razumeš? Ma dobro, ko je. Dok ne kupimo Ako kameru. ne kupimo kameru, ili možda ćemo i fotoaparatom tak snimati. Ma kakav fotoaparat, skinemo onaj program. I eto. Ne može tako. Ali mi smo se srećili pa smo našli mnogo drva pa ćemo napraviti kuću. A inače možete se ukopati u zemlju ako ne nađete drva. Evo. Ovo ćemo popuniti. Da, ne moramo sada puno da idemo. Ne gledamo šta treba. Inače, mi smo došli na ideju za snimanje preko našeg omiljenog kanala Serbian Games BF. I puno pozdrava za Bogdana Lalovića. Serbijana. I Đoleta Full. TV-a. I Niksu. Da, i on je dobar. Ali, mi nismo ništa gledali od njih. Mi smo sami. Ali Serbijan je najbolji za Minecraft. Ako on ovaj klip vidi, pozdrav. I Đole Full TV. Pa dobro, šta? Nek se za neke druge Njih stvari. dvojica nemaju šta da gledaju ovdje. Možda ako slučajno, ali slučajno naiđu. Biće lepo. Mi ih stvarno poštujemo. Gotovo Serbian Games BL. Pa dobro, šta? To što ga ti voliš toliko baš. Ipak najbolji YouTuber. Ima najviše subova od naših YouTubera. Subscribe. O, pa idemo mi još jedno u zemlju. Ja čak mislim da je on najbolji na Balkanu gamer. I ja. To čak i ne mislim. Baš da je najbolji, baš Baš najbolji, ali to ne. među najbolji. Među najboljima, jeste. Ali dobro, ne igram puno igrica. Baš toliko. Šta igram? Serbijan? FIFA, Igram Minecraft, Minecraft, tako još Happy ne. Wheel. I šta još igram? Ne znam, o njih mislim. Ali dečko zaslužuje svaki sub. Zato subscribe-ujte naš kanal, subscribe-ujte njegov kanal. I svi ćemo biti srećni. Inače, mi smo plaćeni da reklamiramo Serbijana, mi samo to iz naše glave. Onako, sjetili smo se nečeg. Znači da nismo... Što? Nismo plaćeni, lupa glupost. Vrati, ovaj zec neki. Znaš tko te jebe? Sad ću te zatvorim, samo ti dođi. Ovdje stani iza kane. Najbolja zamka za zec. Zekana. O, tako sam ja pravio zamke inače. Ali su uvek uspevale. Inače, mi igramo Minecraft nekih 5-6 mjeseci. Ma kakvi 5-6, ako ja ako igram 2-3. Ja imam malo duže. Pa ti si mi rekao za ovo. Idemo da napravimo mi... Inače, ja sam gledao moj omiljeni YouTube kanal, Serbian Games BL. Treba će nam još drva, dečki. Dačke. O, vidi drvo ispred nas. Mi po drvo, drvo po nas. Baš tako. Kasnije nek se mi kamer. Malo ovo dosadno, znači ti svi, ali kasnije će biti ekstra. Pravit ću vam snimak u kreativ modu. Vrlo dobar snimak. Mislim,
to je ono što ja najviše volim da radim, da pravim jahte. Ovako, kreativni mod će izlaziti 2 put nedeljno, dok će preživljavanje izlaziti 3 put vikendom, ćemo snimati neke druge igrice. Kao što su Mafija, ne znam. Ne verujemo da ćemo Mafiju. Ne verujemo. Samo Minecraft najčešće. Najčešće Minecraft, ali... I možda čak FIFA. FIFA 13. 14. 13. 13. 13 imamo da ne bi dirali nekome 14-icu. I sad, gospođo i gospodini, prvo da napravimo mi krampove. Dame i gospodju. Da, dame i gospodje. Tako. Napravimo mi tako, 8. U komentare vi pišite pitanja pa ćemo mi snimati. Pitanja i šta god želite da vam napravim. Ja sam, mislim, ja sam za Creative mod majstor. Dobro, nisam baš kao neki... Serbian, Joleful TV. Ali mogu da napravim svašta, šta god mi kažete. Ja to osmislim, vi kažete. I evo ga. Idemo da kopamo onaj ugalj što smo vidjeli. Ne može s drvenim. Što je ovo jebano? Može. Ma ima da mođe. Tu je negdje bio. Što ideš sporo? Da, čekaj. Begamo mi u kuću. Begat ćemo mi u našu kuću. Zato što će noć. Ja ću sada prebaciti na normalno. Idemo. Opcije. Težina, lako, normalno. Pa jevi ga, mi danas ništa nismo ulovili, ali... Izvinjavam se, mogu sve. Ali, tako je. I to je bilo to što Facebooku stavite subscribe. Da, subscribe, like, komentari pogotovo. I reklamirajte nas ako hoćete. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Ćao! Doviđenja. Ajde,